Tako je. A uskoro će petak, a petkom mi mladi izlazimo, al tako. To je najradosniji hrišćanski praznik. E sad, najradosniji hrišćanski praznik, mladi vole da izađu, međutim ima oni koji su previše mladi da bi izašli sami, ili što bi se reklo, a što te tata pušta samu. Ali mi pitamo, a što te mama pušta samu? Misliš na maloletnim osobama? Maloletne osobe, ograničen izlazak za maloletne. Opa. Posle ponoći samo s roditeljima. Ko to kaže? Ko to Blic kaže, on laže, Srbija je mala. Ograničavanje večernih izlazaka maloletnima jedna je od mera za sprečavanje nasilja među mladima, koja je predložila na sastanku savjeta roditelja osnovne škole. Sada, da li je to usvojeno? Ali ona predviđa da policajci mogu da decu mlađu od 18 godina koje zateknu ulici posle ponoći dovedu u najbližu policijsku stanicu, a potom pozove roditelja da dođu po njih. Ovo se zove uvod u policijsku državu i policijski čas. Da. Međutim, ja pokušavam da vidim nešto. Mi uvijek vidimo nešto bolje u tome. Mi smo ljudi koji vi tako. Mi u svakom obliku vidimo onaj silver lining, što se kaže. Sad će konačno policajac moći da priđe mladoj mami koja je izdala svog... Šta bre policajac, sad ćemo mi moći da priđemo posle ponoći. 18-godišnjaka, 17-godišnjaka, 16-godišnjaka. Pa sve su to maloletni ljudi. Znači, sad pošto će maloletni moći da izlaze posle ponoći samo s roditeljima, ja očekujem veći priliv mladih mama u gradu. A svi znamo ponoći da od kolevke pa do groba najbolje je mlada mama. Najlepša je mlada mama, apsolutno. Konačno dobra vez nas mamofile. Moći ćemo da upoznajemo mlade mame koje brinu o svoje deci. Znači, samo nabaviti kvalitetno, da ti kažeš šta treba. Šta? Nabaviti dobar mobilni, ovaj Android ili iPhone. Sa igricama, sa dobrim aplikacijama i igricama, dati malo da se sigra. A ti onda razgovaraš s mamom. Evo ti, ili šta već vole mladi, ne znam šta. Ne znam da se duva lepak danas, šta se radi. Ne, duva se. Šta deca vole danas. To je prošlo, jel da, to više nije. Sad samo aplikacije, jel da. Dobro, pa vidi, neće samo mame izaći, izaći i tate, verovatno, sa djecom. Dobro, tamo ja neću ići, to me ne zanima. Ti nećeš, ali će postoje. Znaš da kažu da svaka devojka u svome mužu traži oca. Tako da tu može svaka, ili ne, ili obrnuto, svaka... Ne, svaka u mom ocu traži muža. Svaka u mom mužu traži... Ne, svaka bi te majka za muža htjela. Tako ne znam tačno, uglavnom ja sam se obradao mladi mama koja će pratiti svoje kćeri i sinove u izlaske, tako sam ja to zamislio. Znaš, lepo, lepo to izgleda. Znaš, uvijek snimam filmove u glavi čim čujem nešto. Sa mamama. Zamislim, pa što da ne, sad s mamama. Nego razmišljam gde, kako to sad, gde ćemo da izlazi, to će sad biti deo za roditelje u svakom tom kafiću, znaš, dok se deca... Prije dosta neprijatno. Stavimo se malo u kožu deteta. To ti kažu teško, ja sam protiv toga. Kad treba nešto da ideš da nastupaš, a kao, kad si da dođe, hoće mi mama da dođe da vidi. Ti gledala nekad mama dok si bio rocker? Nikad neću zaboraviti mog prijatelja iz Rijeke koji je kada su im prvi put imali probu, pa mama došla na probu. Ben svira, a mama siđe dole i donese paštete i hleba svima. A on po crveni je nakon njega vaš... To je total punk, čovječ. To je baš punk čin. Ajde da predahnete, rokeri mladi. Ajde, rokeri. Evo hleba i paštete. Tako vidiš, sve će to isto biti. Ne, nego, znaš što je bilo smiješno? Što on nije htio da peva dok je mama tu? Mama, izađi! Izađi, mama! Izađi, mama! Pevam, ne mogu sramo o tome. Sid više nije pevao dok mu je... A mama kaže, Sid je svirao bas, sine. Je li vas malo blam kad dođu roditelji? Ima taj transfer neprijatnosti kad treba nešto pred njima uraditi? Pa naravno, nego da imamo mi taj plan kako će se izlaziti, znaš, u buduće, da li će se sada pregraditi kafići, bit će deo za roditelje, znaš, to mene zanima kako će to da se izvede. Mada, znaš, iskreno ti kaže, sad šalom stranu, ja, meni to privođenje dece posle ponoći, to je malo policijska država, znaš, malo mi je to ono... A jeste, malo pa se bodu noževima, mislim, sad ne znam da si vidio za vikend, je bila masovna tuča, opet u Novom Sadu, tukli se njih 20 u, ne znam, tamo blizu fakulteta. Katastrofa, gledao sam fotografiju. Trebali smo ići tamo, sigurno poispadalo dosta mobilnih i novčanika. Do you have any idea what time it is? It's time to get out of bed. Uz budilnik. Jutarnji program. Sa mlađom i Daškom. Uz budilnik. Uz budilnik. Samo na radiju ASFM. Nelly Furtado i Say It Right, 9:35, slušajte Uz budilnik sa Daškom i mlađom na ASFM-u. Setris, kako umeju da nabodu tačno gde treba. Kaže ovako, scena, pričali smo o tome kad roditelji, znaju ti... Kad roditelji pokvare zabavu, kad upadnu da ne treba. Kaže, kad u filmu Oktoberfest. Da, da. Glupa glavom, Zoran Cvijanović, on je sa Tanjom Pujin u krevetu. U njihovo su, kao u sobi, jednostrukom ono krevetu. Šunjali su se da ne vide roditelji. A tata gula. Video svetlo upaljeno. Da, kao, ja, ovaj opet nije magarac, ugasio svetlo. Izađi! I to je baš težina. Kakva zanemoć. To je baš zanemoć. To je baš dobar uvod u Jet Set. Jer i u Jet Set je zapravo zanemoć jedan veliki kod nas. Kako onda u kafiću? Meni pivo, mami vinjak. Kaže, mlađi od 18 do ponoći, samo je početak. Tako je Hitler rekao za Poljsku.
Aha, vidiš, moguće, da, treba se zaustaviti, ma teško je to napraviti, zato ćemo mi... Ne, ja kažem, deco, tuče zakazujte ranije, da možete sutra u školu ustati, te masovne. Zato ćemo mi preći na nešto ultra jadno. Ajmo, prijatelj, Daško, što sam ja pokazao? Pa zato što, eto, kako si ti čovjek, zanemoć totalno. Gospode Bože. Milić Vukašinović i njegova supruga. Uf, čoveč, pa šta je ovo? Objasni o čemu se radi. Pa što ja? Što ja ne mogu, zanemoće osam. Zanemoće. Evo, naslov je Milić i Suzana na moru prave trojke. To je Milić Vukašinović koji stvarno molim te mi reći da su ovo latice odruže, a ne da su se jurili sa latice odruže. Milić Vukašinović i njegova supruga Suzana su stavili latice odruže na krevet i sad oko 63-godišnji Milić leži, izgleda kao da je na njemu ležala žena njegova od 36 godina i tužno je, bože, kakav je ovo zanimljivo. Prave trojke na moru, kaže, ima da ona već ima dva sina iz prvog braka, Milić Vukašinović ima jednu čerku iz prvog braka, ne znam, kaže prave trojke. Kako se prave trojke, to me zanima, da li to ima neko nešto posebno? Stani bre čovječ, možda prave trojke, možda pozove još jednog učesnika. A, jok, to je još tužnije. Jako je tužno. Kaže, u Milić Vukašinović i njegova supruga rešili su da dobiju bebu, ili više bebu od jednog, dobro, ipak je opera.